Današnju emisiju posvećujemo korporaciji Tigar, naime poslovanju u ovom prethodnom periodu. Naš sagovornik je i generalni direktor Jelena Petković. Dobar dan, gospodin Petković. Dobar dan. Evo da krenemo najprije od sednice izvršnog odbora koja je juče održana, da čujemo zaključke, sve ono što je važno. Nadzorni odbor je juče razmatrao šestomesečne rezultate korporacije. To je važna tema, naravno, zato što se ne razmatruje samo krajnje rezultate, znači šta je izašao kao finansijski rezultat prvog polugođa, nego se razmatruje svi aspekti poslovanja, znači od statusa na tržištu kapitala, preko prodaje, tržišta, proizvodnje, zaposlenih, troškova, načina finansiranja, znači sve do finansijskih rezultata i tu smo sve pažljivo razmotrili, doneli zaključke koji su u okviru redovnog poslovanja, znači nema ničega što bi bilo ekstra, ali znači je skrenuta pažnja da se maksimalno posveti i dalje pažnje tržištu, razvoju tržišta. Znači što se tiče zaposlenih, tu nema nekih velikih odluka, znači treba da broj zaposlenih ide prema targetiranim planskim ciljevima. Razmatrali smo proizvodnju koja je bila niža od prodaje, što znači da smo jedan deo prodaje realizovali sa zaliha, pa da to mora u narednom periodu da se, znači da je tržište veće od onoga što radimo, znači da se nadoknadi, da bi se izbalansirale zalihe onako kako to tržište zahteva. I na kraju što se tiče samog finansijskog rezultata, znači obzirom da je prvo polugođe i prvo niska sezona za Tigar, bilo je januar, februar, ta neverovatna zima, koja je baš ova dva entiteta koja su imala najloši rezultate, tehničku gumu i Inkon kao građevinsku operativu dovela u tešku situaciju jer oni nisu mogli da rade. Tako da su rezultati u principu zadovoljavajući, čak su da kažem nešto bolje od planskih, jer su planski rezultati obzirom na to da prvo polugođe uvek period niske sezone podrazumevali i na nivou nekih entiteta Tigra AD određeni minus. Tigra AD, fabrika obuće kao najveći su pozitivni i na poslovnom i na finansijskom rezultatu. Na konsolidovanom rezultatu je iskazan završni negativan rezultat zbog fabrike tehničke gume koja je imala gubitak i Tigar Inkona koji je imao gubitak, tako da su ta dva gubitka u stvari povukla tih nekih 70 miliona negativnog rezultata. E sad ono što smo potencirali to je da tehnička guma ima u knjizi ordera, odnosno definisanih potvrđenih ordera za isporuke prema kupcima do kraja septembra, znači negde oko 763.000 evra, što je znači, da kažem, u nekom sagledavanju izvoza, samo za izvoz, znači više nego što je realizovan izvoz za prvi šest meseci. Znači, prema projekcijama tehnička guma ne verujem da možemo da u kraju septembra bude pozitivna, ali ako ispuni ono, samo da isporuči to što je sad od nje traženo u trenutku, znači na kraju godine će biti pozitivna, a očekujemo i da građevinski pogon, obzirom da je dobio neke veće poslove prvi šest meseci ili nije radio i radio manje poslove, ali takođe dođe u zonu pozitivnog poslovanja i onda na konsolidovanom nivou ne bi trebalo da bude bilo kakvih problema. Konstatovali smo da bi građevinski pogon najviše posla imao po fabrike hemijskih proizvoda i njenog preseljenja, jer je projekti se završavaju, ostalo još nešto dokumentacije da se uradi i da se negde u zadnjem kvartalu znači krene sa tim procesom preseljenja i da na Tigar 3B budu sve četiri fabrike locirane zajednički. Da li možemo da kažemo koji je osnovni preduslov za bolje pozicioniranje Tigra kada je reč o ekonomskim problemima? Ono što smo zaključili i ono što mi otvoreno pišemo u svojim izveštajima, mi smo javna kompanija listirana na berzi i naši izveštaji su vrlo detaljni, znači o njima piše sve, tako da svako može da pročita de facto sve što je od značaja za poslovanje. Znači najveća prepreka i u prvoj polovini godine je bila kao i prošle godine, znači neadekvatna struktura izvora sredstava, odnosno nedovoljno dugoročnih sredstava da se finansira rast. Jer rast ne može da se finansira iz kratkoročnih izvora, iz internog keša, odnosno može, ali to je previše skupo i nikad ne obezbeđuje kvalitet kontinuiteta. Tako da i nadzorni odbor juče posvetio izuzetnu pažnju tom problemu.
Znači, mi naravno ne čekamo, ili bar se trudimo, znači, kako se to figurativno kaže, znači da nas talas preklopi, nego ako vidimo veliki talas, znači, a svi najavljuju da će poslednji kvartal biti jako težak, trudimo se da, da kažemo, isplivamo ispod talasa, isplivamo na površinu. Znači, mi smo kao management preduzeli dosta aktivnosti ovaj, u prvoj polovini godine. Znači, mi prvo očekujemo da u septembru mesecu se nakon godina i pol dana završi ta linija, ipak da ima još 4 miliona evra dugoročnih sredstava. Znači, isto tako očekujemo da sredstva fonda za razvoj, znači za finansiranje izvoznika, znači namenjena izvoznicima, Tigar AD je i veliki izvoznik i neto izvoznik, znači nam budu raspoložili u najkraćem roku, to je problem bio političke promene, formiranje nove vlade. Inače, sredstva su odobrena, uslove smo sve ispunili i Nemačka razvojna banka je ustupila kolateral, tako da nema nikakvih, da kažem, smetnji da se to desi. I to su neke dve izvesne stvari koje smo konstatovali da su izvesne. Isto tako pokušat ćemo do sredine sledećeg meseca da završimo proces vezan za Bečku berzu, znači naše dugoročne obveznice, vidjet ćemo na kom mogućem nivou. I ono što je nadzorni odbor juče posvetio posebnu pažnju, znači to je taj projekat dugoročne stabilizacije Tigra koji bi radili zajedno sa Nemačkom razvojnom bankom. Mi sa njima radimo od 2007. godine, oni nas prate od 2007. godine, obzirom su finansirali obuću. Svakog kvartala se dodavi naše ukupno poslovanje. Znači, mislim da je to bitno i zbog javnosti i opšte i lokalne da znaju, znači da najkvalitetniji analitičari jedno od vodećih svetskih finansijskih institucija, znači svakog kvartala se gledavaju poslovanje Tigra, da je Tigar obuće i konsolidovanog poslovanja i to se sve dešava od 2008. godine u kontinuitetu, tako da mislim da je to bitno, znači da ljudi razumeju u stvari da sve to što radimo podlaže kontroli, znači ne samo da kažem revizorskoj kontroli, nego podlaže jednoj dodatnoj, izuzetno strogoj kontroli, tako da je bilo kakvih, da kažem, problema u našem poslovanju. Znači, vrhunski analitičari Nemačke razvojne banke bi sigurno to uočili. Međutim, na sreću nije, tako da je Nemačka razvojna banka pokazala znači, veliki interes da uđe u snagu zajednički projekat dugoročne finansijske stabilizacije Tigra, smatrajući da Tigra ima svetsko tržište, svetske kapacitete i svetski proizvod, i da mu treba pomoći znači, jednom delom u delu optimizacije poslovanja, a posebno u delu finansiranja da te svoje kapacitete i do kraja iskoristi. Tako da smo juče doneli odluku znači, da uđemo u zajednički projekat i već danas smo znači, krenuli u taj proces operacionalizacije. On podrazumeva izbor zajedničkog savjetnika, zajednički rad, znači ne samo da se definiše projekat, nego da su naredne tri godine znači, izvrši njegova puna implementacija uz njihovo aktivno učešće, tako da je, kažem, to jedan veliki, veliki korak za Tigar, znači da smo dobili, pošto mi ne možemo kao autoguma, znači nismo tako formirani da imamo strateškog partnera u proizvodnom smislu, znači da de facto na ovaj način mi dobijamo strateškog finansijskog partnera i to za naše poslovanje znači mnogo. Prvo, jer je to, da kažem, jedan dokaz da jedna vrhunska svetska finansijska institucija ima puno poverenje u naše poslovanje i naše potencijale, drugo da je spremna da se uključi u to i kažem treće da ipak će to dati vrlo konkretne pozitivne rezultate. Tako da eto, to su bila teme šestomesečni, rezultati, sagledavanje finansijske pozicije i znači zatvaranje te cele konstrukcije sa Nemačkom razvojnom bankom da bi već negde od 1. septembra ušli aktivno u taj proces. Kada smo govorili o likvidnosti, mi smo često isticali, bar tako se u medijima moglo čuti, da sredstva nedostaju upravo od koje je obećala vlada naše republike. Koliko je to uticalo na upošljavanje raspoloživih kapaciteta, se opet na to vrati, pre svega kada je reč o fabrici obuće? Mislim, nažalost, sama kogod pogleda naše bilanse, znači oni su na sajtu, vidi se znači, koliko je manji uticaj zaliha znači, na ukupan rezultat, znači prodavali smo više nego što smo proizvodili, a nismo održavali taj balans zato što konstantno kroz finansiranje, kratkoročno finansiranje kroz internog keša,
nismo mogli znači da održavamo onim nivo proizvodnje koji smo hteli, a maksimalno smo se trudili da izađemo u susret kupcima. I sada, ono kad se kaže ovaj šta, kakvu vrstu pomoći kompanija očekuje od države, mislim, najbolje je za kompaniju i za državu da ne dođemo u situaciju da država pomaže, jer država pomaže onda kad posao stane. Znači, ovde imamo posao koji radi, imamo posao koji ima najkvalitetnije svetsko tržište i po svim uslovima zadovoljava, znači, da bude, da kažem, potpomognut iz onih delova budžeta koji jesu namenjeni za finansiranje, znači, privrede i izvoznika. Znači, to su sredstva Fonda za razvoj i to je APEX 4 Evropske investicione banke. Mi ćemo stvarno da učinimo sve, znači, da se to iskoristi i da jednostavno država iz svojih finansijskih kapaciteta nas pomogne kao izvoznika i kao firmu koja radi i koja vredi dati finansijska sredstva koja će na kraju državi biti vraćena kroz budžet, nego da dođemo u poziciju da država pomaže, a kada dođe se u poziciju da država pomaže, onda to nije dobra pozicija ni za koga. I zbog toga su, kažem, to je bio osnovni razlog, znači ta trajna sredstva za finansiranje rasta. Jer mi smo imali možda oko 7% niže prihoda od prodaje, ali to je, možda se smatra nekom tehničkom nulom na visini rezultata od prodaje koje imamo. Međutim, mi smo mogli mnogo bolje, mogli smo duplo bolje skoro od toga, ali vi da finansirate rast, vi morate da imate trajne izvore sredstava. Finansiranje rasta je kao finansiranje investicije. To nikad ne može da se finansira, znači kratkoročno, mora da se finansira dugoročno i to išu u svim knjigom. Svi studenti znaju ovi koji polože odgovarajući ispite, tako da, mislim, očekujemo. Vreme je bilo, kažem, eto tako malo čudno, imali smo predizborne, izborne, proces formiranja vlade i onda jednostavno je to sve čekalo i mi smo, nažalost, tu izgubili neki korak. Znači, 2 meseca, 3 meseca kad je u pitanju ovaj fond za razvoj, a kad je u pitanju EIB, to je već malo teže objašnjivo, znači zašto godinu i po dana se čeka na tu liniju. Ali sigurno uvek postoje razlozi za nešto, tako da, kažemo, očekujemo da se sve to aktivira. Imamo sve pozitivne signale, znači i od nadležnog ministarstva i od fonda. A i sada, mislim, ono je najvažnije da sredstva budu tu, znači kad ih vidimo na računu, onda za nas imaju stvarnu vrednost, a stvarno će biti iskorišćeno u proizvodnju, znači neće otići ni u kakve druge svrhe. Kad reč o izvozu, kakvi su planovi i kad reč o izvozu i domaćem tržištu za naredni period? Mi smo se sad koncentrisali više na izvoz, znači zato što tu imamo velike, velike ugovore sa velikim kupcima i znači to su ugovori vredni između 4 i 6 miliona evra na godišnjem nivou koji podrazumevaju obavezu nas kao i proizvođača da proizvedemo određenu količinu i da izvezemo. I onda smo mi u, da kažem, nekoj selekciji prioriteta se odlučili za izvoz i pre svega smo pratili najveće izvozne kupce, znači koje kupuju najveće količine i to se vidi kad se pogleda struktura prodaje, znači da dominiraju veliki kupci iz Evropske unije. Sada u narednom periodu, znači pored toga što pratimo njih, jer nam to diktiraju i ugovorne obaveze, znači moramo da povedemo i pažnju na srednje kupce i više pažnje da posvetimo domaćem tržištu, jer sad avgust mesec, zna se krajem avgusta, obuće ulazi u punu sezonu i svi počinju da kupuju, tako je godinama. Znači jednostavno tako tržište postavljeno, tehničkoj gumi isto, ovi koji su vezani programi za spolja, je bitno dok traje lepo vreme, znači septembar, oktobar, da se maksimalno iskoristi kao i hemijskim proizvodima. Onda će hemijski proizvodi stajati nekoliko meseca, se završi to. Ali kažem, za sada smo se koncentrisali na izvoz, na najveće kupce, a nadamo se da ova sredstva, kažem, koja su odobrena, znači nisu ona sredstva koja smo mi zamislili da treba da nam budu data, nego sredstva koja su odobrena, znači stignu da bi mi mogli da podignemo proizvodnju i da otpratimo tržište. Jer 6,2 miliona evra konfirmiranih ordera, znači čeka do kraja septembra, znači ne do kraja godine, mislim sam u jednom negde pogledala da se radi do kraja godine, ne radi se do kraja godine, radi se do kraja septembra, jer mi prema ugovorenim isporukama bi za ovu godinu morali da isporučimo 27 miliona evra, znači u jednom smo za ostatku i to bi sad moralo da se da kažem, pokrene mnogo jače, mnogo brže od septembra, da bi se stiglo, možda ne svih nekih 27, ali 22-23 miliona evra bi
moralo da se stigne, jer svi kažu apsurdne pozicije, uglavnom firme nemaju ili tržište ili nemaju kapacitete, mi imamo i tržište i kapacitete,